Nekih otprilike sat vremena, gdje si menadžer, najbolji menadžer u svijetu. Nekih sat vremena. Devojaka, koje si nemoj politički? Pa mislim, sve zavisi. Iskreno, večeras sam nekako izašla znajući da ću biti sa dobrim ljudima, dobrim društvom i nekako mi vodila ta dobra energija i smatram. U tome da se smatram da sad nije tako bitan, ali kada se nekako previše ispadne, jako ražem. Pa hvala ti puno, ne, ali prespavno nekad, odmah terim dušom, jednostavno ti šalim se naravno, ali teretana i ne mogu da kažem zdrava ishrana, nisam ovaj baš, ne kažem se striktno zdrave hrane, zdravog života, ali taj neki balans mi je prešao u lifestyle, tako da kada se dvomim između nekog slatkiša i voća, ja se uličim za voće. I jednostavno ne razmišljam više o tome, što je dobro. Pavlović nedavno im zabranila novinarima da je postavljeno pojedino pitanje. A zabranila i tebe? Dobro pitanje, jel? Me zanima, da li je tebi nekada u životu došlo da novinarima kažeš ne možeš to da me pitaš, jer uvek radiš neko ostane kutu? Pa vi ste uvek bili jako kulturni i korektni prema meni. Zaista, do sada se nije desilo stvarno nikada da mi neko postavi neko neprimereno pitanje na koje nisam žela da odgovorim ili koje bilo neko. Ne, ali da si počelavao nekada zabraniš neko pitanje? Pa nema šta, ništa da vam zabraniš, zato što nikada ste postavili ništa loše, niti. Ne mislim, ili možda bolje pitanje, uvek su te pitali ono što je istina i ono što si mogla da odgovoriš, ništa što... Da, mogu ja se to da pitam, moliš. Da, hvala na pomoći. Uvek ste mi postavljali pitanje vezana za istinite događaje, za neke stvari na koje apsolutno mogu i smem da odgovorim i sa čim apsolutno nemam problem. Što se tiče, naravno, nekog svog privatnog života i nekih stvari o kojima ne razglabam, ja vam lepo kažem da nemam komentar i vi sa tim slažete i vi to poštite. Dobro, a zabrana? Da te pogodilo? Pa na Instagramu. Zapravo što te odprećivanje sa Instagramom. Ne želim to da komentariš. Dobro, ali to je ono što smo ti ja pričali 100 puta. Kada ti staneš u odbranu branše, niko, ali kada treba neko drugi da se podrži, zašto onda tu nema kraće? Pa, jeste tako, ja slobodno mogu da kažem da sam dobila dosta poruka podrške. Ja se izvinjam, napadaju podružice, dobila sam dosta poruka podrške u Buksu, retko to da je stavio da me podrža javno. Isto tako, kako bih rekla, kada vi imate neku vašu borbu, neki vaš rat, morate da razmislite da li ste vi nekoga podržali. Da li ste vi nekome bili prijatelj, saborac, s obzirom da niste onda ne treba ni da očekujete podršku. Između ostalog, ja se u svojim ratima samo borim i apsolutno je moje legitimno pravo da očekujem da mi neko pomogne. Ali isto tako, ne smatram svoje kolege svojim robovima i da smatram da ja mudro ćutim, a da pustim svoje kolege da se mačem u mene, posebno ja. Pa vidi, možda je to bilo za one koji ne znaju da pevaju i koji ne rade ovaj posao kvalitetno. Onda kajde čime da se bavimo, ajmo da podržimo nekoga koji je aktualan i da se na osnovu toga promovišemo. Ja stvarno ovaj posao pošteno i vredno radim dugo godina i kada nešto prokomentarišem, ja to ne radim zbog medija, već zato što ne mogu da jednostavno da pričutim i ne mogu da dozvolim da me neko napada ili da neko od mene pravi da. Skutno i da se uzmanje što treba da neko kaže sram bilo sve moje kolege, da mi kažeš sve, znači sve. I to famozno odlučivanje. Ja sam samo na to reagovala što se tiče strana i to sam osobno rekla to je pravo, tako da je u nekosti.
Mene pozvao večeras moj Leka, moj menadžer, sa kojim sarađujem dugo godina i vrlo lepo i kvalitetno, tako da, da mi Leka traži pored javnog da. I mi je ostalo pored Leke, ovaj restoran koji je otvorio još moj prijatelj, naravno i oba, i u celoj toj priči da to ne bi. Još jedno pitanje, naša glavna tema, razvoj. Stvarno nisam čitala. Stvarno nisam čitala. Ne, nisam čitala. Stvarno nije razvila pre 2 godine. A, ne, ne, stvarno. Znaš što si misla da si razvila pre 2 godine? Ne, stvarno sam mislila da si razvila. Pa dobro, šta ćemo sad?